I pozdrav svima, danas ćemo igrati drugu epizodu Sport Head Fudbal. Pa da nastavimo. Sljedeća utakmica je protiv Aston Ville. Ajde uzmemo kick i krećemo. Samo vidimo. Možemo krenemo. Odmah nam na početku malo laguje, ali to će sad prestati. Nadamo se. Idemo, vadimo. Da vidimo. Ne. Koja bre? Da vidimo. Sad sam malo pretro. Tako je bre. 3-1 vodimo. I idemo, 4-1. 4-1 vodi United. Mislim da je ovo već pobjeda, ali ajde. 4-2. 25 sekundi. Ništa od toga. Kako me pravari. I... ne bre. I... prečka gol, dobre! Idemo. 5-2. 5-2 vodimo. Prvo da smijem. I... dobre. Kraj povedali smo. 5-2. Sljedeća utakmica nam je protiv Wolvesa. Wolves. Ajde, ovo ćemo baš da imamo s malo gol. Opa, vidite, ovo imamo s manji gol. Šta je sada, te vidim. Ajmo. Već bi vodio 1-0, ali ništa ne može. Ne može bre, ja vodim 1-0 bre. Idemo. Nemamo baš malo izgubiti sred. Idemo 2-0. 2-0 i bušimo. Vjerojatno i 3, tako je, 3-0. Ovo je zagarantovana pobjeda. Sada ćeš ti druži. Ne bre, auj, sad smetam, nema veze. Sad ću vam kazati da sam bolji. Rađivamo bre. Dalje. Ooo, 3-2. A još imam manji gol. Ne. Pa ne. Šo bre, šta je ovo? Uđi, tako je bre. Idemo, 4-3. Ajde bre, sudija sviri kraj. Ne bre. Ne mogu da verujem. Evo vezi. I ovu utakmicu smo odigrali nerešeno. Tim u koji smo sada. Sad smo treći. Ajmo. Sljedeća utakmica. I krećemo. Ja mrzim ovaj teren. Evo, odmah sam primio. Ja znam smeta dobro. Evo, kako je veoma jadan teren. A
Šta da se radi? Jedan, evo je moja. Tako je bre. Bravo bre Runi. Koliko glavu imaš. Ne možeš promašiti. I... A bre. Ne! Aj. Postavljam ljudi, mrzite ovaj teren, ali ajde. Dobra, vadimo 3-2. Runi to kad udari glavom, nema to. Nema to vrijeme. Ne promašit ću to. Dobra, Pa bre, još 28 sekundi. Moramo da ponudimo. Tako je bre. Sam sebi daj gol, to ti bolje. Idemo Runi, 5-3. Vodimo. Idemo ponovo, sam sebi dao autogol. 6-3. I ovo je već zagarantovana pobjeda. Ne bre, Runi se. Sad sam palomio nogu. Sad mogu i drugom glavom bio. Imamo da dam gol. Evo mi noga. Ćao. Sad ovih 2 sekunde će brzo da prođu. Tako je bre. I sada smo drugi na tabeli. I sljedeću utakmicu igramo protiv Fulhama. Pa da počnemo. Fulham je dobar tim. Nisam vidio koji je na tabeli, nema veze. Ne bre. Ne znam sve ko ima veću glavu. Ajmo bre. Idemo. Jao, pračka Runi, pa ko ti dade da igraš u Unitedu? Jao, sad moram da trčim tamo. Da bi mi on dao gol, pa da li je to fair? Dobre. Vidio, pa znam da sad smeta, šta se radi. Šta se radi. Vidio, 4-0. Bre, šta mi je danas? Neke pobjedim, neke izgubim. Pa mogu dati gol. Ću dati gol, bre. Gle ovo! Jao, pa ja ne vjerujem šta mi se dešava. O, bravo Runi. Svaka čast Runi, 5-1. Ajmo. Ajde Runi. Ajde bre Runi. Koliko glavu imaš? Tako je bre, 5-2. Jedno smo izgubili, ali dobro, bar smo dali 2 gola. I to je to. Vidimo, treći. I pozdrav ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog tutoriala, vidimo se u sljedećem. Ćao!